U potrazi za mestom pod suncem stigao je iz Kameruna. Tako je Indija dobila prvog tamnoputog građanina u svojoj istoriji, a mesni fudbalski klub Pojačanje. Fudbaler Ako Tjeri u emisiji Naši stranci u 20.15 na prvom programu RTV-a. U nostalgičnom ambijentu prošlih vremena, živopisni likovi, neverovatni obrti i jedan od najpopularnijih ruskih glumaca Oleg Menšikov kao Ostap Bender, vođa družine dovitljivih prevaranata u potrazi za bogatstvom i lagodnim životom. Ruska serija Zlatno tele, druga epizoda večeras u 21 sat na prvom programu. Gledaoci, radujem se našim strancima. Ljudima koji svojom odvažnošću, energijom, pameću i znatiželjom osvajaju svet. Baš kao i Tjeri Ako, naš stranac iz Kameruna. Kamerun je vaša domovina. Dolazim iz Kamerun, to je jedan država u centralnoj Afriku, blizu ekvator, tako da odakle sam ja. Kako je tamo? Pa, lepo, što ja da kažem, to je jedno od najbogatnije država u centru Afriku, pored Balaslonovac i Južna Afriku. Pošto mi možemo sami se hraniti, mi trgujemo nafta. Izvozite naftu? Da, naftu, imamo kakao, kafa, kaučuk i drva, a to na drugi, to su uvek mi prodajemo pa možemo da živimo od toga. Tamo je toplo, nema zima, nemamo snega, tako da uvek i leto i zima uvek je toplo, vruće. Ali dosta kiša imamo tamo u Južnoj Kamerun. Vaša zemlja zove se Kamerun, baš kao i najviša planina u tom kraju. Mi smo planinski država. Jedan od najviše planine tamo je Mont Kamerun. Tamo smo dobili ime Kamerun. Ima 18 milijon stanovnika tamo. Ja živim u glavni grad, Jaunde se zove. I tamo ima 2 milijona stanovnika i... Je li Jaunde liči na Novi Sad? Pa Jaunde, ja mogu da kažem da još veće od Novi Sad, pošto taj glavni grad, tamo živi 2 milijona stanovnika i mogu da kažem da je veće od Novi Sad. Ali je drugačiji? Da, kuće su drugačije, pošto ovde, ovde imamo broj stanovi, imamo ulica i stanovi, su broj svaki stan. Ovo to tek sad počeo tamo u Africi da se pravi, ali pre toga nismo imali to, to je bilo razlika. Odete na poštu i pitate je li stiglo pismo za mene? Kod nas treba da ideš u poštu i da pita tamo neko ko radi, je li te stiglo kurije i ne znam, i tako ide kod nas. To je baš razlika za Europu. Vi ste rođeni pre 25 godina, a tada je upravo proslavljeno 25 godina nezavisnosti Kameruna.
Pa da, no, ja kad sam rodio, bio to tako, mi smo u 1. januar 1960 smo imali sloboda, smo bili nezavisno, država nezavisno. A pre toga? A pre toga bili smo francuski i britanski kolonija, tako da i tamo kod nas, naš jezik pričamo o francuski i engleski. To su zvanični jezici. Tu su, da, zvanični jezik. I pored toga imamo još naš jezik, naša, to znači afrički jezik, domaći. To, imamo, ja sam Bantu, Beti, ima još jedno Basa, Bamileke i Fulbe, tako tamo ima puno jezika. Koliko je naroda tamo? Kažu više od 200. Pa da, ima više od 200 i mi moram da se razumemo na francusku ili na engleski, na engleskom, tako. Svaki ima svoj jezik i ako budemo se razumeli, moramo da pričam na engleskom ili na francuskom. Radili vaši mama i tata? Mama radila u ženska organizacija i tata je radio privatne firme. On je studirao pravo i tako imao neke privatne firme svoji. Vi ste rođeni u porodici sa četvoro dece? Pa da, ja sam najstariji od moje porodice i još tri braća. Jedan se zove Thierry, Serge i Valeri. Ja sam najstariji, tako da. Je li važno biti najstariji? Kod nas je stvarno važno, pošto to su poštove kod nas. Kad si najstariji, svi imaš poštovanje prema, svi imaju, svi to poštove tako. I kad smo bili mladi, nisu dali roditelji da igramo futbal i nisu nju dali loptu da igramo. Tako da na ulici ovako, na drvo, nađemo neki mandarine i voćine i naranđa i počnemo da igramo. Tako da smo uvek igrali mandarine i naranđe na ulici. A ko je kupio prvu loptu? Tata, on je čuo za mene da uvek pobegnem iz škola, igram, ne znam, sa drugim po ulicama. I on mi je čuo da se dobro nalazim na futbal, da hoću da igram i onda on mi je kupio prve loptu i tako da sam počeo da igram sa loptom. Kao najstariji sin u porodici, majku ste pratili u Pariz? Da, otišao sam iz Kamerun kad sam imao 7 godina i živeo sam sa mamom 4 godina u Parizu, pošto ona je radila i trebala da se vraća opet nazad zbog posla. I onda smo živjeli tamo 4 godine. Ja živao sam tamo 4 godine, mama 7 godina. Šli ste u školu? Pa počeo sam školu tamo. Zato dobro govorite francuski? Ja mogu da govorim na francuskom i na engleskom. Kako ste se jezikom sporazumevali kad ste kao reprezentativac mlade reprezentacije stigli u Bosnu? Ja, kad smo stigli u Bosnu, pa mi je bilo teško da razumem jezik, bosanski jezik, tako da bilo me teško, mi smo pričali na engleskom, pričali smo na engleskom, to tako smo se razumeli tamo. U Sarajevu igrali smo neki turnir i dobro smo igrali, pošto smo bili na pripreme tamo u Sarajevu.
I kad smo hteli da se vraćamo kući i video me čovek, neću sad da kažem kako zove, pa on je rekao da mogu da igram u Europu i mi u Africi, mi kad čujemo po Europu, mi znamo da stvarno, a mi svaki futbaler u Africi ima želje da ide preko u Europu, da igra futbal i tako. I onda on mi je rekao da čekam u Sarajevo, on će me naći klub. Je bilo teško odlučiti sa 20 godina da se ostavi kuća, mama, tata, neka sigurnost i da se pređe u neki potpuno nepoznati svet? Pa jedva sam ustao u Sarajevo, ali prije sam zvao mama da pitam jer mogu da ostanem i tako. On mi je rekao ti si odlučio da igram fudbal, ali to ti je posao, ako ti je bolje tamo nego ovdje, imaš da ostaneš i da izdižiš sve tamo. I tako sam ustao. Bilo mi je stvarno teško da ostanem kad smo vratili drugo i kolege iz reprezentacije. Bilo mi je teško, ali morao sam da budem jak i da izdižem sve. Pošto ja imam uvek te želje da uspijem na futbal, to je moj posao sad. Kad sam stigao u Subotici, ja sam potpisao ugovor 5 godina. A ja nisam znao jezik i nisam znao šta se dešava. I čovjek ko me vodio tamo mi je rekao da moram da pokažem šta ja znam i onda ću me prodati u neki drugi klub, bolji klub, i da mogu da uspijem, da igram, da nastavim karijeru. I tako da 3 godine nisi mogu da me pusti u Subotici, pošto me tražili puno klubovi, Banatski Dvor i Bežanija, OFK Beograd, tu smo me tražili, nisi me pustili, tražili puno para za mene. I onda sam otišao u Tursku, živo sam tamo godinu dana, pa sam se vraćao, pošto nisam mogu da igram tamo isto zbog papire. I opet sam se vraćao u Srbiji. I živio sam u Novom Sadu, imam šef, trener. On me bio šef u Subotici. Ja sam ga pitao jer može da me pomogne on za papire i da me nađe neki drugi klub, pošto ja nisam teo više da igram u Subotici. I onda me našao u Inđiju. Došao sam u Inđiju. Tirija Ako je jedna atrakcija prvo za našu publiku, to je jedna novina u našem gradu, u našem klubu, svakako ljubimac publike, prvo zbog svojih karakteristika sportskih, a druga stvar i ljudskih. Jedna stvar koja ga izdvaja, to je boja kože. Od naših igrača boja kože. Druga stvar što je prvi strani fudbaler na teritoriji opštine Inđija u istoriji, naš klub ove godine slavi 100-godišnjicu, to je prvi strani fudbaler, da kažem, tamne puti u našem gradu. Thierry je jedan od oslonaca naše ekipe i igrač zadnji vezni igrač, 84. godište, atletski građen, 1,85 m visok i tako dalje. Samo će pomoći našem klubu da ostvari one ambicije koje je uprava kluba stavila pred igrače, to je ulazak u Superligu Srbije. Čula sam da sjajno trčite. Na jednoj utakmici pretrčite i 12 km. A kažu da se kod nas trči 8-9. Ja sam vezni igrač, tako da treba ovek da daje maksimalno, da ne zabušavam i pokušam ovek da trčim kako treba, da slušam šta mi kaže šef. I ako budem trčao 12 km, to znači da mi je stvarno dosta. I ja sam zadovoljen za to ako... I ja mogu još više. Kažu da su fudbaleri najbolji u Kamerunu. Da, i ne samo fudbal najbolji u Kamerunu. Sad, mi smo vidjeli sad u olimpijskim igrama, jedan od najmlađih, on ima 12 godina, on bio na takmičenje pliva. Ta devojčica je bila najmlađa. Najmlađa, 12 godina imala i plivala tamo na olimpijskim igrama. Tako da mogu da kažem da Kamerun je
Mi volimo sport, to je sportski zemlja, mi ne samo futbal, imamo atletiča, imamo plivača, plivačica i tako. Ali futbal je kao religija, to kod nas to je najveća kolonija. Mi smo puno znali futbal. Vaše ime Ako znači list? Da, ja moje ime to list, da, to moje ime pošto ja to je neki jaki list tamo u Africi kod nas ko pre kolonija mi nismo imali što da operem sudovi i tako i to sam uvek iskoristili da operem sudovi u Africi u to i onda smo dali taj ime list zato sam uvek bio jak i sve sam izdržao. Rekla bih da je najpoznatiji Kamerunac fudbaler vaš kolega Samuel Eto'o. On je idol, on je stvarno jako dobar igrač, igra u Barcelonu, svi znaju da Barcelona ovdje je najbolji klub na svetu. Kad igraš tamo, to znači da si najbolji igrač. Ali mi u Kamerunu imamo još legendu, on Rožemila, on je igrao 90 godišnje u Italiju, u svjetsko prvenstvo tamo u Italiji. I on je igrao, i on je tamo kao naš idol, tamo u Africi, u Kamerunu. Rekao smo Samuel Eto, vaše Ako znači list, a Eto? Eto to za neki drugi jezik, ja, no, verujete mi da ja ne znam što to znači Eto na drugom jeziku, ali stvarno Eto je Eto i on samo zna što to znači njegovo ime i ja sam Ako, tako da... Eto, vi ste sad u Indiji, jel dobro u Indiji? Ako, ja sam u Indiji, meni je ok, dobro sad, ali vi znate, uvek mi futbaleri, sportiste, mi uvek tražimo još bolje, da idemo još u više rangu. A vaši planovi, ostati ovde ili potražiti neku srećnu zvezdu? Moja želja uvek je bio uvek da putujem, da zaradim para i da se vraćam kući. A kuća je Kamerun? Da, da ne tražim nešto, ništa nekog, tako da živim svoj život, ne znam. Ili pomažete mami, dva brata su još? O, to je, kod nas u Africi to uvek treba. Ne tražim mama da, ne znam, da joj pomognem, ali ja znam kad imam prilike da šalim nešto sitno, da kažem mama, o, to sam radio ovo mjesec ja mogu da šalim, ali nije obaveze da to da šalim i da pomognem, ali ako mogu da pomognem, ja ću to raditi. Ako ne mogu, mama će znati da ne mogu, da mi je teško ili tako, nije obaveze. Ali ako budem radio puno para, da imam sve i mogu da šalim para, ja ću šaliti, ja ću poslati. Pogotovo što je mama sad sama, pre 5 godina tata je stradao. Mama je sad sama, ne može da stigne sama na sve, imam... Va brat, jedan ide na fakultet, a fakultet je jako skupo tamo u Africi. Koliko je to skupo? Oko 2500 eura. Tako da... Godišnje? Godišnje. Mora onda da završi fakultet i tamo kad završi fakultet možeš da radiš, da imaš dobro poslo i da zaradi nešto. A jednog brata ćete dovesti u fudbal? Jedan brat, moj treći brat, on igra fudbal isto, on je preko u Belarusi sad živi, igra tamo i stalno se čujemo preko telefon, preko ili preko Skype. Preko Skype pa se čujete i sa Erikom, on je vaš zemljak koji živi u Belgiji. Da, Erik je moj najbolji prijatelj i uvek on zna nešto za fudbal, on se bavi sa menadžerstvom. Kad počnete već jasno, menadžerstvom. Da, menadžerstvom, on se bavi na menadžerstvom i uvek se čujemo i dobro nam ide, tako mi smo stalno u kontakt. I nadate se da će možda naći neki super klub u nekoj super zemlji? O, to se uvek želje, nadam se da će biti to uskoro. Teško se stiže do raja. Teško, teško. To je svugde na svetu, mora uvek da se bori u životu. Ako hoćeš da uspe, moraš uvek da se boriš. Tako. Bio je ovo naš stranac Thierry Ako. Ako i vi pripadate svetu naših stranaca, javite se. Novi susret s vama i našim strancima nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković.
Thank you.